Danas se nalazimo na jednoj od deonica koridora 10. Razlog zašto smo uopšte danas na ovoj deonici i zašto smo obilazili jednim delom koridor 10, koji će biti izgrađen do kraja 2016. godine, jeste da pokažemo da u poslednjih godinu dana je pre svega asfaltirano 58 km puta, da u ovoj 2015. godini plan ministarstva je da se asfaltira i završi 120 km puta, od čega će sasvim sigurno preko 70 km biti autoputa. Naš plan je 2016. završetak koridora 10. Mi smo danas na jednoj deonici lota 1, gde je izvođač kompanija Terna. I ono što ja mogu za sada da kažem je to je jedna od kompanija koja prati realizaciju, odnosno prati planove realizacije, preko 60% je urađeno na ovoj deonici. Dakle, mi smo danas ovde sa ljudima koji rade dobro svoj posao i ne kasne u onome što rade. Nekoliko meseci jeste bilo pomeranja, što zbog vremena, što zbog određenih još problema u samom projektu. Imali ste prilike da vidite kad smo se vozili, šta smo sve videli, na kakve i koliko su teške neke deonice. Dakle, sa zadovoljstvom ja mogu da kažem da ministarstvo gradi 10 puta više nego što se to radilo u proseku prethodnih 10 godina i mi taj trend moramo da nastavimo da bi prosto kao zemlja bili konačno tranzitna zemlja i iskoristili naše mesto. Znači, prvo, koridor 10 će biti završen 2016. baš zato što smo realno sagledali situaciju da on može da bude. Mi imamo dva načina finansiranja neugovorenih još uvek 8 km, Srpska kuća Levosoje. To je jedinih 8 km, dakle, koje nisu ugovorene. Ali za tu deonicu postoji kompletna projektna dokumentacija. Dakle, onog trenutka kada se ugovori, a ja očekujem u narednih mesec dana, tog trenutka izvođač može da krene da je radi. Dakle, procene kažu da ukoliko krene da radi do kraja leta, ona je gotova do kraja 2016. godine. Mi čak možemo to da uradimo i iz budžeta, a možemo da uradimo i na drugi način, budući da je naš premijer vodio razgovore i u Azerbejdžanu kada je bio oko te deonice od 8 km. Dakle, za mene je ta deonica nešto što je rešivo i u roku. Sve ovo drugo što se radi na koridoru 10, radi se u skladu sa rokovima, rok jeste kraj 2016. godine. Još jedna napomena, ove godine ćemo mi imati preko 50 km novog autoputa na koridoru 10, za koji ćemo naplaćivati putarinu. Dakle, mi ćemo sada početi da koristimo praktično do kraja ove godine autoput na koridoru 10 i da naplaćujemo putarinu. Vlada Srbije je donela odluku prošle godine u avgustu mesecu da koridori se pripoje putevima, zato što su svi pokazatelji i podaci pokazali da je to mogućnost da uštedimo do 25%. Pored toga, verujem da će vlada tu odluku da realizuje bez obzira koliko je vremena prošlo i da mi nećemo gubiti na tom stalnom ukrštanju jednog i drugog preduzeća u određenim poslovima. Utisak sa koridora koji smo danas videli jeste pozitivan, zato što smo mi danas videli kompaniju koja radi u skladu sa svojim planom. Ne rade sve kompanije u skladu sa svojim planom. Tamo gde postoje problemi, mi pokušamo zajedno da ih rešimo, ali ono što je novina i ono što je još jedan od rezultata rada ovog ministarstva jeste da mi upravljamo projektima. Moram da vam kažem, to se nije radilo prethodnih 10 godina. Niko nije vršio monitoring realizacije projekta. Dogovaralo se, uzimali su se krediti, pravili su se ugovori, ministri su izlazili po trasama i time se hvalili, ali suštinski vi niste mogli da vidite a šta se stvarno uradilo i da li je neko ispratio ili 800 metara ili kilometar ili 2 kilometra. 2014. godina je godina gde smo mi izgradili 10 puta više nego u proseku prethodnih 8 godina. Ova godina 2015. će biti godina gde ćemo završiti i asfaltirati 150 km puta. I ja mislim da je to najvažnije, da na kraju možemo da vidimo šta smo u stvari uradili.